Turistički magazin nalazi se u rezidenciji njegove ekscelencije ambasadora Kube. Sa nama je danas i Jelena Grujičić, zamenik glavnog i odgovornog urednika U-Travel revije. Jelena, dobar dan, po prvi put u ovoj novoj godini. Nismo slučajno na ovom mestu, obzirom da još od 98. godine zaista negujete prave, prijateljske i poslovne odnose sa svim ambasadorima dosadašnjim Kube. O čemu se zapravo radi? Jeste. Upravo nam je zadovoljstvo što smo rubriku novu koju smo pokrenuli u našoj emisiji Turistički magazin, razgovor sa ambasadama i posete ambasadama, kao prvu izabrali ambasadu Kube, zato što naše saradnje datira upravo onako kako ste rekli od 1998. godine. I koliko je uspešna ta saradnja govori u prilog i činjenica da svi ambasadori tokom svojih mandata u našoj zemlji su dobijali naše priznanje Zlatna amfora za saradnju sa turističkom privredom Srbije. Gospođa Mercedes Valdes je čak dva puta dobila 2011. i 2012. godine, a njegova ekscelencija, ambasador, je dobio 2018. godine. Dobro, kada govorimo o onome što sprema turistička magazin uopšte i ovaj mesec februar vezan nam je za veliku manifestaciju kakva jeste sajam turizma koji nas uskoro očekuje u Beogradu, pa samim tim i revija je posvećena ovoj vrlo važnoj manifestaciji. Tako je, naš projekt je u pripremi, pri kraju smo, ostalo je još nekoliko detalja koje treba da završimo i broj će biti štampan pred sam sajam turizma. Pored turističke ponude za ovogodišnju turističku sezonu, broj će takođe imati izveštaj iz ove posete sa nekim najznačajnijim detaljima. Dobro, kada govorimo uopšte o planovima u ovoj godini, negde smo na kraju prošle, ako se sećaš, pomenuli i ono što nas očekuje u ovoj, a to je nastavak i proširenje, dakle naše već kao što smo izdvojili uspešne saradnje što u turističkom magazinu, što u još jednoj emisiji. O čemu se zapravo radi? Jeste, mi smo prošli put negde zagolicali maštu naših gledalaca, spomenuši novi projekat. U pitanju je emisija koja se bavi temom zdravlje. Emisija će se zvati Naše zdravlje i sada već možemo da najavimo da će prva pilot emisija biti emitovana 15. februara, to je subota, u 10 časova. Reprizni termin će biti nedeljom u 10 časova, a za sve one koji su propustili da pogledaju tokom vikenda emisiju, moći će to na YouTube-u od ponedeljka.